Rukometaši Metaloplastike Eliksir startovali su sa pripremnim periodom za novu rukometnu sezonu u Superligi Srbije. Prvenstvo Arkus Lige počinje početkom septembra, a naši plavi momci ovih dana vredno rade u teretani kao i na parketu Šabačke hale Zorka. Liga će najvjerojatnije početi u 9. septembra, znači to je drugi vikend u septembru. I onda smo na osnovu toga napravili neki plan i program priprema. Imaćemo za uvod sad 4. augusta jednu pripremnu utakmicu prvu, posle dve nedelje rada na Ubu protiv ekipe Uba koja je ušla u prvu ligu. Poslije toga 12. će nam doći Butel iz Skoplja, tu jednu utakmicu domaću. 15. bi trebali da igramo protiv reprezentacije Irana, također ovdje u Šapcu. I onda idemo 18. i 19. jedan turnir u Temišvaru, kvalitetan. Poslije toga se vraćamo i od 23. do 26. ćemo biti na turniru u Ohridu. I onda kao finalnu glazuru trebali bi 1. septembra, sad je u planu da se odigra prvo ili drugo protiv Radničkog iz Kragujevca, ali tu još moramo dogovoriti neke detalje. Ovako, zanimljiva ekipica. Naša, imali smo 5-6 izmjena u ekipi, dosta smo pomladili ekipu. Imamo kadrovski problema, trojica novih igrača su došli sa tim povredicama i onda moramo ih sačekati. Sva trojica su jako bitna i malo mi to smeta i žulja me što ne mogu od početka da krenu s nama i da ih ubacujemo u naš sistem, ali moramo biti strpljivi s njima, jer su ovo povrede jako neugodne i zahtevaju to mirovanje. I naš stari igrač, Brana Mirković, mlada, stariji tu je, Brana Mirković vuče povredu još od reprezentacije juniorske gdje se povredio i njega moramo čekati otprilike još jedno 2-3 nedelje. U odnosu na veće klubove u ligi, Metaloplastika ima znatno manji budžet, ali će i u ovoj sezoni po kvalitetu igre biti na dobrom nivou. Plan je svakako i da se mladi i talentovani igrači prikažu u najboljem svetlu rukometne sceni. Nije lako danas, ništa nije lako. Nema tu filozofije, pokušali smo iz toga da izvučemo maksimum. Mislim da jesmo. Mislim da nećemo ništa biti slabiji nego prošle godine. Bićemo tu u istoj nekoj ravni. Vojvodina otišla jako daleko, ali dobro, imamo neke druge planove, neke druge puteve. Pokušavamo što više tih mladih igrača da ih obučimo, da igraju taj dobar rukomet, modern rukomet i pre svega da pravimo tako kvalitetne ljude i sportiste od njih i pokušat ćemo što više naših mladih igrača da izbacimo u prvi plan i to je nekako cilj, a uz to da pravimo neki rezultat koji Metaloplastika je veliko ime i velika to breme nosi na sebi, ali velika očekivanja jeste, ali financije ne mogu to da isprate i promenilo se to vreme. Rukomet je otišao u nekom drugom pravcu, financije su postale jako važne, ali trudimo se da izvlačimo maksimum, da ne dugujemo nikome, da se to redno ne isplaćuje i da pokušavamo da igramo taj neki kvalitetan rukomet koji privlači sve veći broj publike. Pored domaćeg prvenstva, Šapčane očekuje i nastup u EHF kupu, takmičenju koje Metaloplastika startuje od druge runde. Malo je nepoznanica ta kiparska ekipa koja je prošle godine pravila dobre rezultate, ali pokušat ćemo da se snabdemo sa videomaterijalom, da se spremimo dobro i mislim da je to dobra prilika za te naše mlade igrače. Prevashodno mislim da je taj kup važan za njih, da iskuse malo taj međunarodne utakmice, da vide šta je to, ne samo da se sastavi sa ljudima koji poznaju tu Srbiju u jedan krug, nego malo da vide to je međunarodno iskustvo, međunarodno suđenje, međunarodna atmosfera i to je to. Među novajlijama nalaze se Domagoja Lilović, koji u Metaloplastiku dolazi iz Ljubuškog, i Uroš Pavlović, Dinamo Pančevo. Meni je to jako svidilo. Mislim, u početku sam bio povrijeđen, pa i tad su me čak trener Vlado Matić zvao, ali meni je bilo nekako neugodno, povrijeđen igrač, ono, ali oni stvarno ispali fair i korektni, imali su i želju i ambicije da dođem i mislim, kad sam čuo njihov pristup, sve meni je se svidilo, tako da jedva sam čekao da potpišem i evo sad u Šapcu sam, meni je dobro ekstra i samo želim nastaviti trenirati. Metaloplastika uvijek cilja na najveće ciljeve, a ja volim izazove. Volim tako igru i mislim da je to dobitna kombinacija. Sjajna navijačka atmosfera je uvek u hali Zorka kada se igra na domaćem terenu. Da li smatraš da ćeš možda postati miljenik publike?
Pa ja se nadam uz dobru igru i da bi trebao postamijeniti. Potrudi se. Da, potrudi se. Za sad je sve super, stvarno. Dosta omaka od ranije i znam, neke sam tek sad upoznao i za sad je sve stvarno ako treba. Znamo da je ovaj pripremni period najteži, pogotovo ovaj kondicioni deo, koliko je teško uskladiti sve? Pa teško da, tek smo počeli, vrućine su nenormalne, u hali je katastrofa vruće, ali za sad ide, ja imam neku poredu pa sam sa strane, ne treniram, ali momci daju sve od sebe koliko ja uspuno vidim sa strane, tako da sve je stvarno ko treba. Evo, po nekim najavama, Arkus Liga biće smanjena za dva kluba, odnosno biće 12 klubova u muškoj kategoriji. Koliko će biti teška liga, tvoje mišljenje, šta vas očekuje, koliko će biti teško prvenstvo? Pa, bit će teže nego prošle godine, sigurno. Znači, manje utakmica, više kvalitetnih igrača je ostao u ligi, tako da bit će dosta teže. Pa tu standardno ima neke kustovanja teških Leskovac, naravno Vojvodina, Partizan, Dinamo i tako dalje. Ono što je sigurno da ne smemo da potcenimo nikog, moramo da poštujemo svakog i damo sve od sebe. Pa sad rezultat će valjda doći, nadam se. Radimo sve da bude tako. EHF kup takođe očekuje Metaloplastiku, ona kreće od druge runde, očekivaj. Da, idemo na Kipar, nadamo se da će lepo se provedemo i da pobedimo, pa kad budu došli kod nas njih da ugostimo i opet ih pobedimo i da idemo dalje. Slične iskustve si imao ranije? Imao sam, igrao sam prošle godine u Pančevu, sam igrao Challenge kup. Lepo, jako takmičenje, najslabije u Evropi, ali dobro, je na lepo iskustvo svakako. I za kraj, inače, gde si do sada sve igrao? Igrao sam u Partizanu, u Dinamu, u Obiliću i u rodnom Smederevu. Nadamo se da će u Metaloplastici biti najbolje. Nadamo se da hoće. Smanjenjem Superlige na 12 klubova u muškoj konkurenciji, rukometaše u novoj sezoni Arkus Lige očekuje manje utakmica, samim tim i veća borba za što bolji plasman, a navijači će imati priliku da uživaju u još kvalitetnijim i neizvesnijim susretima na parketu.